da pozdravim naše goste, gospodina Slobodana Šiljana, filmskog reditelja, likovnog umetnika, autora, pisca, kao i gospodina Dejana Ognjanovića, pisca takođe, filmskog kritičara, književnog kritičara, prevodioca i tako dalje. Dakle, kod nas je već u toku ciklus Solijske istrpće književne fantastike. Kolega Dejan Ajdačić je predstavio dela književne fantastike slovenskih naroda i organizovao razgovore sa nekim od najznačajnijih pisaca fantastike u Srbiji. Takođe, održani su i prateći događaj, izložba knjiga, izložba stripa, kao i promocija zbornika. Do sada je održano 15 književnih tribina, tako da svi možete da pogledate na internetu, dakle, naše tribine se snimaju. Ja sam molila gospodina Ognjanovića da učestvuje. Zamolila sam ga zapravo iz nekoliko razloga. Prvo, zato što godinama već pratim njegov blog, Kult Kula, koji i preporučujem studentima kao dodatne informacije, znači, ali ne samo izvor informacija, nego zapravo i vrlo lepo i sistematizovano akademsko upućivanje na određene izvore o filmu i teoriji filma. Dakle, izvinjavam se. Shvatila sam da postoji potreba da se razgovara o fantastici, zapravo i o teoriji filmske fantastike, znači da se našoj publici koju ne čine samo usko specijalizovani korisnici, već i studenti koji kod nas počinju da uče od prve godine pa kasnije sve do kraja fakulteta ili do nekih viših stepena studija, da zapravo i oni čuju poneku reč o samoj filmskoj teoriji žanra, takođe i o tradiciji srpskog filma fantastike i strave, o čemu se zapravo ne zna dovoljno. Dakle, čini se da se o filmu sve zna, da svi sve znamo o filmu, ali to najčešće nije tako. Kako to znam? Vrlo često me korisnici u odeljenju informacija gde inače radim, pitaju da li možete da mi preporučite nešto da me uplaši. Dakle, onda ih ja pitam na koji način da vas uplaši. I tako, znači, kroz razgovore sa korisnicima videla sam da postoji interesovanje za ovu temu. Ja bih sada skratila, znači, zamolila bih gospodina Ognjanovića da napravi, od kako smo se dogovarali o tribini. Dobro veče. Evo, ovako smo koncipirali ovo naše veče večeras, dakle, pokazalo se i iz neplaniranih razloga da je dobra bila ova ideja da se svi inserti puste na početku, a ne da prekidamo svako malo zbog inserta. Možda bi na neki način bilo bolje da ono o čemu ćemo pričati ilustrujemo, ali ja verujem da je većina ovih filmova, ako ne i svi iz kojih ste videli inserte večera, s vama poznata, a, kažem, evo, zbog ovog potopa i ovog ludila napolju, ove kocke, Oluje sa Krimljaninom i Nepogodom, prosto smo smatrali da je bolje da pružimo priliku da od ocnilim posetiocima, jeli, da ne propuste makar početak ove naše priče. Dakle, koncipirali smo tako da, evo, videli ste inserte iz 5 ili 6 filmova koje sam odabrao. Onda ću ja dati neki uvod, neku priču o srpskom hororu uopšte, a onda ću sa gospodinom Šijanom razgovarati i o njegovom filmu koji je povod da baš on bude večeras ovde davitelj protiv davitelja, ali uopšte, pošto je on i filmofil i učesnik srpske kinematografije, da sa njim popričam uopšte o tom kontekstu u kojem se ovaj žanr nalazi, dakle, kao jedna fusnota, kao nešto što do sada nije bilo prepoznavano kao nekakav entitet, kao nešto što postoji kao horor, odnosno tek možda se
počeo od Zekinog filma o Tete Sindroma, priča o žanru na jedan malo samosvesni, da kažem, i fanovski možda način, dok je ranije to bilo malo drugačije. Pre svega, čak i za one koji nisu preterani poznavaoci naše kinematografije, kojima ovi filmovi iz kojih ste mi srte videli nisu poznati, koji možda njih nisu gledali, sada, ako ste ih prvi put sada videli ove inserte, mogli ste već kroz njih da dobijete deo odgovora na pitanje s kojim sam se ja suočavao. Maja je propustila da kaže da glavni razlog zašto baš ja sad pričam baš na ovu temu, a ne na neku drugu ili o hororu, ne znam, književnosti ili nečemu drugom, jeste to što sam ja 2007. objavio knjigu U brdima horori, srpski film Strave, dakle, pre 12 godina, izašla, odavno je rasprodata, mali izdavač, Niški kulturni centar, slaba distribucija, ona je, neću reći, bila neprimećena, bila je primećena od strane onih koji su baš posvećenici, ali ne mogu reći ni da je izazvala neki preterano veliki odjek u nekim širim krugovima, niti to zapravo realno jeste vrsta knjige o kojoj će se ne znam koliko pričati, ali u svakom slučaju to je bio pionirski pokušaj da se sažme ono što je do tada, dakle do 2006. kada je ona pisana, podvuče crta ispod onoga što bi bili elementi horora ili horor filmovi u srpskoj kinematografiji. Dakle, to je nešto čime sam tada počeo, odnosno naravno nekoliko godina pre toga počeo da se bavim i što sam sumirao tom knjigom, naravno došlo i do mnogih novih saznanja umeđu vremenu i na svu sreću snimljeno je i nekoliko i tekako vrednih i relevantnih filmova koji će naći svoje mesto u nekoj dopunjenoj verziji te knjige. Ali hoću da kažem da ta knjiga počinje zapravo mojom referencom na činjenicu da kad god bih nekom uopšte pomenuo postojanje horora u našoj kinematografiji, najčešći odgovor ili najčešća reakcija bila je zar mi to imamo? E pa evo ovih pet inserata vam je dokaz da mi to imamo, a mi ćemo večeras pomenuti detaljnije ili ne tako detaljno, ali ćemo pričati o nekih 20 naslova, a njih ima i više, dakle, odbacio sam nekoliko koji nisu baš toliko vredni priče. Dakle, neka ukupna cifra bi bila nekih 25-27 naslova. To uopšte nije malo, a još i vrednije kada se ukaže na činjenicu da to nikako nije nekakva fusnota, neka nebitnost, da su to filmovi koji su pravili, ne znam ja, nekim nebitnim kućnim uslovima, neki home movies, nekih drugorazrednih ili trećerazrednih reditelja. Naprotiv, dakle, filmovi koji su najrelevantni za ovu temu, koji spadaju u ovaj korpus srpskog filma Strave, radili su neki od naših najvećih reditelja. Dakle, po redom kojim su stvarali Đorđe Hadijević, zatim Goran Marković, ovde prisutan Slobodan Šijan, zatim nešto mlađi, ali sad već zreo i onako, može se reći, srednjih godina Dejan Zečević, pa do ovih relativno mlađih, dakle Srđan Spasojević i Mladen Đorđević. Dakle, sve su to autori koji su i svojim drugim filmovima, a i ovima o kojima ćemo pričati, i tekako privlačili pažnju, koji su dobijali nagrade i za svoje druge filmove i za ove, i ukratko rečeno, evo i kroz ovu našu priču ću pokušati da ukažem na prosto činjenicu da je, iako kvantitativno kažem, tih 20-ak naslova nije to pozna koja cifra u odnosu na ukupnu filmografiju srpskog filma, ali zaista procentovno gledano to ima vrlo malo slabih, posrednih ili nebitnih filmova. Većina tih filmova zaista su i tekako relevantni u opusima njihovih autora. Ja bih radi neke preglednosti, onako jednog digesta priče o srpskom hororu, tu filmografiju srpskog filma Strave podelio u neke tri faze. Prva faza bi se mogla onako uslovno nazvati pripremnom, pre svega zbog toga što, naravno, horor, ajde da prvo ovo kažem, dakle, horor je žanr koji je, iako ima evropske korene i u književnosti, dakle u engleskoj gotskoj književnosti, i u filmu ima korene u Evropi, u nemačkom ekspresionizmu, ipak je to
oformljeno kao prepoznatljiv žanr sa svojom ikonografijom, motivima, temama, pristupom i tako dalje, tek u Hollywoodu. I kad se kaže, ne znam, horor, čak i meni je prva asocijacija, ne znam, Dracula, Frankenstein, Vukodlak i tome slično. Takva vrsta filmova jeste bila u žanrifikovana i prepoznata kao žanr, dakle u kontekstu jedne razvijene i bogate filmske industrije, kao što je američka, koja se naravno napajala evropskom, a onda vraćala nazad taj dug Evropi, onda su Evropljani se donekle napajali američkim filmom, donekle pokušavali da svoju tradiciju na neki filmski način ostvare. E sad, kada se priča o hororu u kontekstu srpske kinematografije, to je, kažem, onako malo upitno, zato što, pre svega, tu nemate tu industriju, ni izbliza uporedivu, ne samo u smislu broja filmova koji su nastajali godišnje kod nas i u ono vreme, dakle, zlatno, u doba SFRJ, ako je bilo zlatno, ni kasnije, dakle, kvantitativno to nije ni uporedivo, a nije uporedivo ni za kulturoloških i drugih razloga. I zbog toga, prvi filmovi o kojima se uopšte može pričati kao filmovima strave u kontekstu naše kinematografije su paradoksalno bili autorski, dakle nisu bili komercijalni, nije to bio žanr, dakle na način na koji je to bilo u Američkoj, gde se podrazumeva da je horor bio nekakav B-movie. Dakle, kod nas je A reditelj na državnoj televiziji, Đorđe Kadijević, praktično bio pionir filma strave, dakle sa lektiricom koju namerno nisam pustio iz nje, jer otprilike oni isti koji su na moje pominjanje srpskog filma strave govorili, zar mi to imamo, kao čekaj šta imamo lektirica i ništa. Dakle, nisam hteo da vas po ko zna koji put ovde gnjavim tim filmom, nego sam namerno pustio insert iz filma Štićenik, dakle to je onaj crno-beli insert prvi koji ste videli. Njegov manje poznat, manje izvikan, manje i onako širim narodnim masama, prijemčiv, dakle to je jedan artistički film. Mislim, svi njegovi su autorski, ali Lektirica ima taj, što bi rekli Amerikanci, entertainment value, dakle on je zanimljiv, zabavan i prijemčiv za najšire narodne mase. Naravno, on je bio šokantan tada kad se pojavio, su ljudi očekivali adaptaciju književnog klasika Milana Glišića, dobro, valjda su ljudi znali da se u toj priči javljaju nekakvi vampiri, ali su bili zavedeni očekujući jednu relativno tako nedužnu dramicu, na kakve su navikli ponedeljkom uveče u 8, kako su u to vreme bile prikazivane. I onda su dobili šok, dakle, u vidu veoma i krvavog i gadnog filma, naročito na njegovom kraju. Dakle, on je čak i zavodljiv time što istina kreće jednom jezivom scenom, ali onda ona relativno kratko traje i onda kreće neka kao ljubav na seoski način, jedna tako polukomedijica, poludramica, kvazi realistična iz nekog nedefinisanog, verovatno, 19. veka. I onda se ljudi opuste, kažu dobro, okej, ovo je vrsta stvari na koje smo navikli, i onda u onih završnih desetak minuta koje je Kadijević dopisao, koje je potpuno njegov autorski dodatak Glišićevoj priči koji ne postoji u izvornoj priči, imate horor koji je apsolutno uporediv sa bilo čime u američkoj, engleskoj ili italijanskoj kinematografiji. I na taj šokantan način u velikom stilu je horor uveden pre svega u TV film, dakle, ali budući da je Kadijević zapravo pre svega bioskopski reditelj i da je silom prilika zapravo bio prinuđen da radi na televiziji jedno vreme, on je to radio filmski i mislim to uopšte ne liči na TV drame iz tog vremena, ranih 70-ih, to kako je on to snimao i režirao. Dakle, Štićenik, videli ste tu izmaglicu, videli ste nekog tajanstvenog, zagonetnog, pretećeg čoveka u plaštu koji tu sad nešto polu traži, polu preti. Videli ste neku atmosferu koju smo navikli da vidimo u nekim gotskim filmovima, u Hammerovim filmovima i tako dalje, ali sa jednim odmakom koji je naravno jasniji ako to vidite u kontekstu, odnosno ako pogledate čitav film, gde vidite da to nije pau-pau horor, dakle,
dakle, sa nekim šok scenama, nego je više film zasnovan na jednoj atmosferi pretnje i jeze, jedne metafizičke parabole zapravo o životu, o smrtnosti čoveka i dakle, o tematici koje je Kadijević i tekako bliska i koje se on poduhvatio, kažem, na autorski način, dakle, ne da bi bilo koga zabavljao ili da naprotiv taj film, kažem, za razliku od Lepirice, traži strpljenje od gledalca, ali on gledalac koji mu pokloni svoje strpljenje i vreme i pažnju i tekako nagrađuje. Prethodno, pre ovih filmova, kao neka vrsta priprema, dakle, ovo su filmovi 73. i Leptirica i Štićenik i Devičanska svirka. Kadijević ima i film Darovi moje rođake Marije 69. koji je takođe relevantan za ovu priču kao neka vrsta pripreme. On, element horora je kod njega malo dubiozni, malo dvosmisleni, ne toliko prisutan, ali svakako je kao neka vrsta makar pionirskog začetka bavljenja ovime vredan pomen. Pored Kadijevićih pomenutih filma 73. vredi pomenuti i dva filma Branka Pleše, jedan je sad doktora Mišića iz iste te 73. prikazan u istom tom ciklusu kada je ovaj Kadijevićevi filmovi, i film Prokletinja iz 75. Dakle, sve su ovo TV filmovi i ono što ih spaja jeste upravo taj artizam. Dakle, odsustvo senzacionalizma, odsustvo komercijalnih nekih derivativnih, epigonskih i tome sličnih stvari koje bi zapravo bile očekivane možda za pionire. Dakle, kad bi u jednoj kinematografiji koja nema apsolutno nikakvu predistoriju ovakve vrste filma, odjednom krenete sa ovim, nekako bi logično bilo da te neke dečije bolesti, neko posustajanje, istipavanje u mraku, neka polovična dela budu pre nego što se to razmaše, ali zapravo nije tako bilo, dakle ovo su izuzetno uspeli kvalitetni filmovi, ne samo u kontekstu našem, pa da kažemo, ajde sad, od koga je dobro ili bilo šta u tom smislu, ne znam, niskobudžetne TV produkcije, ne, to je apsolutno uporedio i čak bogatiji i bolje od TV produkcije tog žanra u to vreme u svetu. Evo, pozvat ću vas samo da pogledate ako niste, ako ste fan horora, onda verovatno jeste, BBC-ev serijal Ghost Stories for Christmas, koje su oni radili od poznih 60-ih pa tokom 70-ih, uporedite neku od njihovih adaptacija od Murray Jamesa sa ovim što su radili Kadijević i Pleša i vidjet ćete da su Kadijević i Plešini filmovi u filmofilskom smislu i tekako sofisticirani i intelektualno i estetski i bogatiji. Dakle, u najmanju ruku na nivou ovoga što je radio BBC, a uporečimo vala i bolje. Dakle, to je onako jedan kuriozitet koji vredi istaći kao jedna onako čudna i neobična stvar. Prelazno nešto što i pripada i ne pripada ovoj fazi, nešto što sam ja onako možda malkice na, ne na silu, ali dakle, film koji sam ja svrstao u horor, a koji vjerovatno ni njegov autor, Vlatko Gilić, ne bi nazvao hororom, je Kičma iz 75. To je prvi bioskopski film kod nas koji po meni ima elemente horora, koji ima horor atmosferu i neku tematiku, ti momenti body horora i neka vrsta, neću reći proto-Kronenbergovskih stvari, jer u to isto vreme kada je on nastao Kronenbergov film Shivers ili Jeza je imao premijeru u Kanadi i bavi se sličnim stvarima, dakle otuđenjem u Velegradu i nekim psihosomatskim efektima tog ambijenta Velegrada na ljude i neka vrsta patologije koja se tu javlja. Dakle, kažem, ovaj film takođe spada u te artističke, praktično može se reći i hermetičke filmove, dakle, nimalo nešto mnogo popularne i poznate. Zapravo, tad kad sam pisao knjigu i kada sam pisao o tom filmu, do njega je bilo užasno teško i doći. Ja ga se na svu sreću sećam iz vremena kada je bio prikazan na televiziji negde sa sredinom 80-ih, pa sam ga upamtio i na jedvite jade došao do njega u vreme pisanja pomenute knjige u Grdima horori, a onda kada je ta knjiga izašla, mnogi njeni čitaoci su se čudili koji je ovaj film, kako ja nisam ni čuo da ovo postoji, a kamo li gledao. Dakle, eto, to je neki
kuriozitet koji je zapravo isto više od toga. Dakle, po meni je jedan film koji je sasvim uporediv sa ranim Cronenbergovim filmovima. I onda dolazi druga faza, dakle, bioskopski filmovi, bioskopski reditelji, i popularni i komercijalni od ovih televizijskih. Dakle, Variola Vera Gora Markovića iz 82. Davitelj protiv davitelja, komedija Stravi užasa iz 84. Već viđeno ponovo Gora Markovića iz 87. I Sveto mesto Đorđa Kadijevića iz 90. Dakle, tik pred raspad tadašnje države. Svi ovi filmovi su različiti međusobno i to ste i kroz ove inserte mogli da vidite. Dakle, još jedan kvalitet koji srpski film Strave poseduje jeste velika raznovrsnost. Dakle, nije to sve folk horror, odnosno horror zasnovan na narodnim motivima, na tim seljacima, vodenicama i vampirima, na narodnim verovanjima, nego tu imate, dakle, i urbane filmove, i filmove sa elementima filma katastrofe, i nekakve metafizičke parabole, atmosferično, artističko, hermetične, imate crnohumorno, parodično, hororične komedije, imate horror thriller, dakle, kao što je već viđeno, imate nadprirodni horror, Sveto mesto, dakle, jedan veoma širok dijapazon i tema, i motiva, i stila, i pristupa. Dakle, neki od njih spadaju u film fantastike, neki ne, ali svi spadaju u horor. Dakle, i Variola Vera i već viđeno su takođe filmovi koji nisu, kako bih rekao, nekakva stramputica ili neka fusnota u opusu njihovog reditelja, nego se zapravo tu kroz neke horor motive i teme Goran Marković bavi onim čime se bavi u drugim svojim filmima, drugih svojih žanrova, odnosno van uže rečeno žanrovskog filma, dakle pojedinac i društvo, utiče i represivno totalitarnog sistema i tome slično. Ali, kažem, i u Varioli Veris koje ste videli insert i u već viđenom, koji je žanrovski možda još čistiji, imate i ikonografiju i prosto režijski tretirane scene, tako da one zaista treba da izazovu suspens, odnosno napetost, jezu, nedoumicu, iščekivanje, šok, grozu, čak, dakle, u tim nekim scenama ubistava i klanja. Dakle, sve ono što očekujemo u svetskim horror filmima dobijamo od strane jednog od naših najvećih reditelja. Onda tu je neka prelazna faza. Dakle, nešto što i pripada i ne pripada ovome, dakle, film hvaljenog reditelja Dragana Kresoja, ali ne baš uspeo, Tri meseca na Beogradu iz 1993. Dakle, taj film je više zanimljiv fenomenološki nego po tome što on zapravo jeste. Ali, dakle, pripada ovoj priči afirmisanih, poznatih, velikih reditelja koji su, eto, u jednom ili dva svoje filma se dotakli horora, ali on, eto, nije baš se tu najbolje snašao. I to je otprilike, tu bih povukao crtu što se toga tiče. I onda imamo, naravno, te ratne godine i taj horor koji smo imali u dnevnim novinama i na televiziji, u TV vestima i naravno da se niko tada nije bavio nekim žanrovskim, tretiranim hororom, sve do 2002. odnosno već 2000. on režiran je, ali imao postprodukcijske probleme, Tete sindrom Dejana Zečevića. To je, za one koji ga slučajno nisu gledali, onaj insert koji se dešava u onom javnom WC-u koji ste pogledali. I tu dolazimo do treće faze, dakle do mlađih reditelja, do reditelja koji su, za razliku od ovih prethodnih ili za razliku od većine njih, odrasli na američkom hororu i koji su fanovi žanra, dakle koji su u žanru prišli sa možda jednom snažnijom samosvešću o žanrovskoj pripadnošću, o žanrovskoj pripadnosti toga što rade, i videli ste, ako ste recimo pažljivo gledali insert, da tu ima možda pomalo i klinačkih omaža, ali dobro, to je onako simpatično, ne znam, u onom javnom WC-u u jednom trenutku vidite piše Fangoria na zidu jednog od onih klozeta i tako još nekih sitnih migova koji su, eto, neka vrsta pokazatelja na šta se referiše, šta je neki background, šta je tradicija, šta je na šta se referiše, na šta se nadovezuje. Naravno, što se tiče toga,
taj film je u kontekstu ovih referenci zanimljiv zbog toga što u njemu Dejan Zečević jednu epizodnu, ali i značajnu primetnu ulogu daje Džemailu Maksutu, koga ste videli u setu iz Variole vere, dakle ovaj jezivi čovek koji donosi ovu pošast Poleski u Beograd. Dakle, njegovo angažovanje, inače on živi u Skoplju i bilo je onako poprilično teško, dakle nije on sad tu negdje u Beogradu pa ga dovedete da se snimi tih par kadrova sa njim. Dakle, oni su hteli baš njega, a ne nekog drugog koga su mogli iz komšiluka da dovedu za tih par kadrova, upravo kao omaž njegovoj upečatljivoj pojavi u Varioli veri. Zatim dolazi Šajtanov ratnik iz 2006. Stevana Filipovića, jedna omladinska, tinejdžerska komedija sa elementima fantasy filma i horora. Jedan onako možda pomalo previše eklektički, ali mladalački razigran i simpatičan film koji eto ima elemente monster movie-a i koji se poigrava malo i srpskom istorijom, malo daljom, dakle tu je ne znam i Karađorđe koji se bori protiv nekakvog turskog demona i tome slično. Dakle, jedan takođe mladalački film mladalačkog duha i jedan pokazatelj nekog novog tretmana horor motiva kod nas. Onda dolazi Zona mrtvih, koja je takođe više fenomenološki nego estetski vredan film, dakle prvi srpski zombi film, što se može shvatiti kao prvi srpski film o zombijima, a možda i kao prvi srpski film koji je režirao zombi. Ali u svakom slučaju zanimljiv film kao jedan pokušaj prenošenja tih neskriveno zapadnih matrica, dakle, iako se on tu poziva na Romera i na te neke kvalitetnije reditelje filmova o zombijima, zapravo njegovi pravi uzori po dometima njegovog filma su više neki drugorazredni italijanski reditelji horora sa početka 80-ih, kao što je Bruno Mattei, recimo, i Claudio Fragasso. Ali dobro, mislim, ipak je to film koji je rađen na engleskom, kakvom takvom, ali nekom kao engleskom, i koji je imao neku i međunarodnu prođu, pre svega zbog toga što su, to je svakako dobra dosetka da dovedu Kena Forija iz Romerova i Zore mrtvaca da igra glavnu ulogu, što se niko nije setio, iako je Ken Forija igrao u nizu B i C filmova tokom 80-ih, ali nikoga nije doveo u film o zombijima. Dakle, ovo je njegov prvi susret sa zombijima nakon, jel, koliko je to, 30 godina, dakle. Ali, kažem, to je onako jedan film problematičan, ali zanimljiv, kažem, neko zombi film, nešto što neko ne bi očekivao da vidi kod nas, a eto, dešava se u nekom kvazi Pančevu. Nakon toga dolazimo do dva debitantska filma iz 2009. i 2010. koji donekle imaju sličnu tematiku, ali ne baš estetiku. Dakle, filmovi Život i smrt porno bande Mladene Đorđević iz 2009. i srpski film Srđan Spasović iz 2010. Jedan i drugi imaju jedan onako brutalistički pristup, jednu tematiku u kojoj se pornografija i horor sudaraju na neke osobite i osobene načine u ovom našem ambijentu, u našoj sadašnjosti prepoznatljivoj. Jedan od njih malo naglašenije žanrovski intoniran i sa jasnim žanrovskim referencama, dakle srpski film po scenariju Aleksandra Radivojevića. Dok je Mladenov film, dakle Život i smrt porno bande, više jedan pokušaj da se neka vrsta neocrno-talasovskog road movie-a spoji sa splatterom ili sa nekim poetikom i estetikom i trasha i splattera, ali na jedan artistički način, dakle sa pokušajem da se kaže nešto o tome gde smo, šta smo i kakvi smo mi danas ovde. Što je, ako je verovati intervjuima tvoraca srpskog filma, bila i njihova namera, dakle i srpski film je trebalo da bude metafora o tome šta je i kakva je Srbija danas, odnosno tada, ali se ta poruka možda malo izgubila i kod domaćih i kod stranih gledalaca jer su je zasenili ti šokantni efekti i to obilje krvi zaista brutalnih i scena kakve ne da nisu viđene u našem filmu, nego neke od njih nisu viđene do tada, a koliko ja znam, ni od tada, ni u svetskom filmu. Posle toga je
reditelj Zone mrtvih napravio još dva filma, jedan je režirao, jedan je producirao, dakle Mamula i Procep. Mamulu je režirao, Procep je radio Dejan Zečević, ali u njegovu, u Todorovićevoj produkciji. I to su otprilike, dakle Procep iz 2016. I to je poslednji relevantan, makar je fenomenološki, da se kaže da imamo nešto nalik hororu kod nas. Znam da neki scenariji su prošli na konkursu Filmskog centra Srbije i za dugometražne. O kratkom filmu uopšte nemam ni vremena ni volje da sada pričam, smo se užasno rasplinuli, ali pouzdano znam da se sprema nekoliko dugometražnih igranih filmova koji će biti i tekako relevantni za ovu temu. I dakle, očito je da od neke 73. pa do danas imamo neprekinuti kontinuitet toga da se neki autori povremeno, a neki prilično posvećeno u novije vreme okreću ovom žanru. To bi bio nekakav digest istorije, ali da sad ja ne bih suviše ugnjavio ovim predavanjem, nego da malo oživimo to nekom razgovorom i nečim. Evo, ja bih sada uključio gospodina Šijana u ovu priču o srpskom filmu Strave. Pre svega, ne znam da li imate neku svoju observaciju ili da li vas je ova moja priča ili moja knjiga ili bilo kakvo podvlačenje crte ispod tih filmova podsjetio ili vam je skrenulo pažnju nešto ili se možda s nečim slažete ili ne slažete. Dakle, imate li šta da dodate na ovu temu? Pa, imam prvo jedno pitanje, pošto sam shvatio da je ono tema fantastika i horor. E sad, vi ste govorili pre svega o hororu, pa znači onda ne pričamo o onome što nije horor. Pa nećemo nešto novo, Dobro, za ograničenje, pošto onda bi tu bilo još ono direktno i filmovo. Pa, moja neka observacija može da se izvuče iz jednog našeg pokušaja, kad smo radili davitelja, da napravimo nekakav bezobrazak po našoj kinematografiji. E sad, zašto je to uopšte bio bezobrazak? Pa zato što su to potpuno prezrene teme u srpskoj kinematografiji. Te stvari kao što su Kadijević i ovi sjajni filmi televizijski, su nekako nastali jednom izolovanom, da tako kažem, ambijentu dramskog programa koji ima jednu sjajnu politiku, gotovo holivudskog tipa, da angažuje puno domaćih pisaca i da naručuje tekstove, što nije bila lepa zarada, a onda ti tekstovi stoje po nekoj biblioteci, tu je produkcija bila prilično bogata i svašta se radilo. A kad Ivić je naravno krenuo od serije priča, Miče Anastasijević je to kao veliko ime, je uklonilo u stranu ideju da će to kao biti nekakvi horor, ili je učinilo da budu prihvatljivi. Znači, kad smo pričali Nebojša Bekić i ja o scenariju davitelja, moja ideja je bila da radimo nešto što je u toj domaćoj kinematografiji vjerojatno moguće da radimo nešto što je najprezrenija tema, pa da o tome radimo. Onda recimo, ajde da kažemo kriminalistički film, pa onda još podžanar film o davitelju, kad bi se u dobro pojavio davitelj, pa onda još da preteramo malo da bude šta bi bilo kad bi se pojavio dva davitelja i tako, da se zezamo na tu temu i znači jednostavno da napravimo neku vrstu brljotine za razluka i tako je to krenulo. Nekako smo to uspjeli da spakujemo, bar da i ja zbog nekih mojih prethodnih uspješnih filmova, ali i zbog nekog connectiona, neke veze koje se napravio sa hrvatskim producentom i Vladom Terešakom, koji me pitao da li misliš da će to imati gledalo, treba se rekao, pa mislim da da. I onda je on mi poverovao, zato što za prethodni film kad me je pitao, kad se radio kako se sistematski uništio na Dubiota, što je bio jedan kao nezavisni, da tako kažem, polo underground eksperiment, kad me je pitao da će to da napravi pare, ja sam rekao ne. On je bio šokiran
da ga neko ne uloži, da će nešto da napravi velike pare, pa mi onda verovao u ovom sledećem projektu, tako da, tako smo nekako uopili to. I to je, znači, jednostavno, pošto vidim da je veliko interesovanje ljudi kod mojih studenta, još te kod tih filmova koji su nastali, koji su neki zaista sjajni i zanimljivi, kakva je perspektiva toga u srpskom filmu, mislim da nije velika. Jer je mali prostor jednostavno, ipak se ne snima toliko filmova da bi se previše prostora dalo tim temama. Mislim da je dominanta neuništiva u srpskoj kinematografiji nekakav filmski realizam i tačka. Znači, dalje se može pomeriti tu i tamo, ali je to on i ratni film jedini, kao da tako kažem, žanr koji opstaje uvek. Evergreen komedija nekako je tu omogućila neki prostor, ali se ona nikad nije nešto pretjerano ocenila, jako ljudi to jako vole. Tako da, u stvari, taj nekakav realizam, ne sad, televizija je drugo, televizija osvaja neki prostor koji se sad već ne bih opuštao da komentarišem, gdje smo daleko otišli. Tako da, znači, neki kontinuitet postoji, to ste u pravu, ali mislim da je... Zapravo, da preciznije kažem, postoji kontinuitet ekscesa. Upravo tako, da. Dakle, tradicija u ozbiljnom smislu nije začeta. Svaki od ovih reditelja je počinjao iznova i zapravo pomenuti i Mladen Đorđević i Srđan Spasojević, koji su debitovali 2009. i 2010. još uvek čekaju na svoj drugi dugometražni igrani film. Dakle, to je nenormalno. Znači, da vi napravite, oba ta filma su bila zapažena i kod nas i u inostranstvu, ajde, srpski film je bio više notoran nego hvaljen, ali na drugom mjestu dobio neke nagrade i bio je hvaljen i dobio na domaćim festivalima. Dakle, u nekoj normalnoj produkciji, u nekoj bilo je normalno zemlji, ti ljudi bi svoj naredni film već za godinu, dve, tri, najviše trebalo da snima, ne da čekaju 10 godina i da se ne zna da li će i kada i šta naredno uraditi. Upravo tako, ali isto tako, kod nas je, ajde da kažemo, od Kusturicinog trijumfa u Kanu postalo neko pravilo da se filmovi pasiraju preko stranih filmova, preko stranih festivala, mislim, i filmovi koji su žanrovskog tipa imaju mnogo manje šanse da uđe u neku vrstu festivalskog obrta, osim u specijalizovanih festivala, kao što horor ima priliku da ode. Ali to nema nekog odjeka povratnog kod nas, a kod nas je to jako bitno, da bi bio nagradno, ne znam, tamo. Dobro, ali postoji opcija ovog, na primjer, Goran Marković je radio, taj njegov spoj nečega što je drama, što ima jasnu socijalnu komponentu, što uopšte ne mora i zapravo mnogi od ovih filmova, zapravo, ja ne znam sad da su od živih reditelja ovih pominjenih filmova koji da se nađu ovde, neki od njih bi se možda i bunili protiv te etikete horora, jer zapravo protiv nje se bune i u toj Americi, dakle oni vole, to je thriller, to je drama, to je mračna drama. Mislim, oni izmišljaju neke floskule, samo da ne kažu tu zloglasnu etiketu horror, što u nekim slučajima je razumljivo, dakle da, Nola Vera nije horror film, to je pre svega film katastrofe, ali sa toliko mračnom i gnusnom tematikom i sa nekoliko upečatljivih scena koje jesu režirane, jedna od njih je ova iz koje ste videli insert, dakle režirane kao horror scene, dakle nije to sad snimano nekako ravno. Znači, to je režirano kao horor i to je relevantno, ali hoću da kažem da i samo ta etiketa je nekako nešto od čega se beži i meni je simpatično upravo u slučaju vašeg filma da on već u samom svom podnaslovu ne da ne beži, komedija strava i užasa sa onim crvenim slojima s kojih kapije krv. Pa da, i to nije imao ko da nam dobro nacrta. Toliko je to kao žanr bilo strano. Ja sam pokušao sam malo izduži, pa nekako je ispalo džombasteno. Nije postala ta tradicija. Goran je bio prilično napadnut, koliko se ja sećam, u ono vreme, povodom jednog od tih filmov. Da li Variola ili Dežavi, Severin Franić, kao on je sad prešao neku komercijalu. To je kao mitjaka žanrovskom filmu, fuj i tako.
nije to prolazilo tek tako bezbolno, ko što vi možda iz ove vizure mislite, a odme snimo neki drugi film i tako da. Ne, zapravo, zapravo. Prilično ovaj pljuvanje za bilo kako skretanje sa linije velike umetnosti, velike metafore. I zato je uvek postojao pokušaj u mnogim od tih filmova da bude neka metafora, neka socijalna kritika i tako dalje, jer onda je to moglo nekako da prođe. Ili adaptacija u slučaju. Ili adaptacija, pa da, recimo u slučaju Kadijevića. Nije ovo film strave, ovo je poklogolje. Kako je onaj Kadijević TV film sa muzikom naslovom? Devičanska svirka. To je isto po Anastasijević. Nije, nešto po Ivanu Rasu. To mi je... Taj film je bio bunkerisan zbog Rausa, zbog njegovog učešća u Hrvatskom proljeću, šta ja znam, pa je... Da, ali potpuno ništa u samom filmu nije bilo problematično, nego samo autor priče po kojoj je rađao. Meni je interesantno... Ne može čovjek nikad da zna s koje strane... Taj film je bio interesantno da mi se uvezivao sa onim Bormanovim adaptacijama, Edgar Allan Poe i tako dalje, koji su u stvari za moju generaciju bile dosta prisutne, upravo u 20. oktobru u tim bioskopima, taj čitav njegov ciklus. Naravno što reću njihovo Strave, to je bio onako prilično ključan film u ono vreme, znaš. Ove druge, starije filmove, ja sam to više gledao kad sam otišao u Los Angeles i tako dalje, znaš, ovaj plan, Bucket of Blood i šta je, Mesožderke i tako, ali ovi, Edgar Allan Poe, to je bilo redovno, Partizan, 20. oktobar i tako dalje. A recite mi, koje su bile vaše neke filmske reference, naravno domaćem filmu niste imali kada ste se spremali da radite Davite i dali ste sebi u nekom tematskom... To je taj pop žanr koji postoji od Ubica M, recimo, koji ne znam da znači da je Ubica M Fritza Langa, kada je prikazan u Beogradu, izazvao je ludilo, jedna žena je poludila u bioskopu jer je pisao u novinama da neki nemački ubica, navodno inspiracija za taj film, Peter Kersten se zvao, on je vrištao, ovo će da ubije moje dete, ono će da ubije moje dete. I mislim da je ima jedan dobar intervju baš Stanislava Krakova sa Fritzom Langom, u kom on govori o tome, on je vrlo zainteresovano slušao. I ona je na kraju hospitalizovana, jer ona je, mislim, odlepila. Tako da, eto, ima i reakcija neka. Da li ste vi priželjkivali takvu neku reakciju? Da, nisam znao za tu reakciju, samo sam jako volao taj film. Mislim, u Bicajmi ima čak i neki citata kad ove zvižduće malo, Peramitić, kad ide zvižduće. Ne su se sviže dali zvižduće, ono isto ta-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 ta. Ali, svakako sam mislio na njega i čak su mnogi američki kritičari poredili facu Taška Jenačića sa Peterom Moreom. I kad sam razmislio, ima neke veze, jako su po rastu diametralno suprotni. Taško je bio u New York Man. Jedno smo ušli zajedno u lift, pošto je njegova sa sestra stanovao u stanu moje kere, u zgradi moje kere i lift nije htio da krene. Kaže, šta je ovo, ja kažem, pa teški smo, kaže, ali piše da je za tri osobe, pa znam, ali kao, možda normalno rastavljeno, tako da Taško je bio divan tip i ja sam na njemu zasnovao čitavu ideju filmu, recimo on nije htio da igra, ja verovatno možda ne bih ni snimao. Da, to sam baš zaustio da vas pitan, vi ste ciljano, pretpostavlja, ne znam da li ste uradili samo sinopsis ili napisali čitav scenarij s njim na ovom. Da se ne daj Bože iz bilo kog razloga da je ona odgleda nije, da li biste razmotrili neku alternativnu veću ili biste to ostalo u vašoj fioci? Verovatno bi pokušao da se snađem, ali bi bilo teško naći neku drugu varijantu, tako da to je bilo to. Znači, prvo taj Ubica M, a onda čitav jedan ciklus. Filmova je bio, u to vreme se pojavio novih sa tim temama, reditelj u kom se ne je pisao Richard Fleischer, ima bosanskog davitelja, pa ima ubicu sa Wilmington Square-a, ono čuvenom odnosku, ubici žena i tako, tako da je, mislim, bilo je tu, jednostavno to kao neki najprezreniji žan, da tako kažem, u okviru socijalističkog kulturnog miljeja i sistema vrednosti, je meni bilo dovoljno da me zainteresuje da je to
nešto govorim tako. Dobro, vi ste ga opisali kao neku vrstu provokacije, maltene prsta u oku, nekog tako... Pa na kulturnom nivou više, kao... Pa da li on doživljen tako? Budući da ste vi imali izvestan, ne izvestan, nego popriličan renome sa osnovstvima pre toga... Ne, ne znam, pošto nisam bio u Jugoslaviji tada. Ja sam snimio film, Dragoja producenta, i otišao za Los Angeles. Ona sam tamo živio jednu godinu dana. A to se ovde vrtelo, mislim da je prošlo pristojno. Mislim da je dobio i neku nagradu kritike, recimo u Puli, Exa Epo, sa ne znam, neki film Lordana Zafranović i tako dalje. Tako da, ono, nije bio ispljuvan, ali na neki način, možda i jesu, stvari nisam pratio, ali na neki način sam osetio da je taj film dosta štetno delovao na moj budući rad. Jednostavno, malo sam skrenuo sa tim tematski van onoga što se kod nas smatra za nekoga ko stvara vredne filmove. Mm-hmm. To kao okej, okay, ali kao pusti ga. Pa da li ste vi imali, da tako kažem, neku svesno promišljenu u samom konceptu, dakle zamišljenu ideju o tome da taj film bude nešto više od provokacije, odnosno da ima neku dimenziju koja je očiglednija i primetnija u Kota tamo peva i u Maratoncima, dakle da to bude neka prikrivena metafora, satira, neka priča o nečemu, što je više od nekakvog zezanja, kako ga vidim. Nisam ja imao neku prikrivenu nameru ni onda, ali to se nekako uspostavi ako postoje konekcija, znaš tako da ovo je. To je bilo u stvari pa znaš šta, to je jednostavno bio, da tako kažem, kao ono, to je dobro, najbolje opisao Branko Vučićević u jednom kratkom tekstu o ranim radovima za koje je opisao scenariju, pišući o Crnom talasu. Da kaže mi, a pošto on uvijek bio ironičan, onda je to jedan sjajan ironičan komentar koji se može primeniti i na to što sam ja pokušao da uradim, iako u jednom sasvim drugom kontekstu. Da kao oni, kao mi, kao što pravimo te suvezivne filmove, smo kao neki crvi u švajcarskom siru koji zamišljaju da prave rupe i uništavaju sira, u stvari mu samo daju bolji ukus. Eto, to, prilike je to, tako i... Ja sam nekako gađao na te razne repe kulturnog, da tako kažem, sistema vrednosti i pokušavao da u to uglavim jednu svest, da postoji i drugčiji filmovi i mogućnost pravljenja drugčijih stvari. Eto, to je bila suštinska subverzija. Inače, taj film, da si hteo da se baviš fantastikom, on ima jednu intervenciju koju niko ni ne primeti, a ne znam nija više gde se to može primetiti, ali mi smo u stvari njega radili tako da se dešava 4 godine u budućnosti, od trenutka kad smo radili film. Tako da je to u stvari fantastika na neki način. Da. Kada je Beograd postao metropolis, pošto je dobio 2 eura. Sad će valjda metro da dobije, a da li te ne znam. Metro još uvek gdje funkcioniše sa metrom, tako da ovo je. Recite mi nešto o njegovom međunarodnom životu, a pre svega američkom. On je bio prikazivan na nekoliko festivala, uključujući na filmskom festivalu u San Francisco. Bio je prikazan kasnije na kabelskoj televiziji, tu ima nekih zanimljivih anegdota i ne znam, nekih priča koje su vredne pominjanja, možda više kao neki kuriozitet nego kao ne znam, znači, ali je prosto zanimljivo da jedan naš film bude primećen na takav način. Pa jeste on je ovaj, mislim, u San Francisco je dobro prošao, jer ste ovaj dobio neke dobre kritike, ako to što je bitno i ovaj, ali ono što je meni bilo zanimljivo je 1991. mislim da sam bio u San Francisco. Mislim da je bilo 1991. Mislim da je bilo 1994. Mislim da se jako u San Francisco, u Los Angelesu, tako. I išao je na ono da mu uličeno tablo i to nacionalizovao na engleski, tako da je to bilo ludilo. Jer ovo je... Promenili imena aktera u engleskoj. Pretpostavljam, ali se ne sećam kako. Peter ili Per? Pa ne znam, nisam siguran, verovatno Peter, ali ono što je bilo zabavno, tu nacionalizator je kupio Canon film bio tada, i
i pustio bi neku distribuciju, verovatno televizijsku, pre svega, ne znam da je prikazan u bioskopu. Ali, znači, to, na sinhronizaciju su radili moje nagađanje, znači ja nemam saznanja o tome, da to, recimo, kad u Italiji dođeš, dođu onako u filmove na engleski, onda unemiš dvoje ljudi koji su za to specijalisti, nekad su muž i žena, i onda oni rade sve glasove, znači, imitiraju sve glasove, sve glumce, tako. Tako da to počinje otprilike onako, vidite, ono što je bilo zanimljivo, isto počne onako preko volje da to rade i onda tokom filma im je sve zabavnije, sve su bolje i bolje, onda recimo pola filma nadalje su već pohvatali karaktere i maksimalno se zezaju jako je dobro. Tako da je zabavna ta verzija, ali nemam ja, ali mislim da je bilo dobro. Da, ja sam čini mi se vama pričao o onom... Da, bio i ovaj neki čuveni kritičar. Joe Bob Briggs. Da, šlija filmova ili dve filmova, a ja sam veliki obožavalac dve filmova. Joe Bob Briggs koji imao neki svoj show, Drive-in, mislim se tako zvao, Drive-in movies, tako nešto. I onda mi onda, objavio se to u onoj knjizi, filmska letak moj, možda si vidio. Da. Te on je davao kratke prikaze filmova koje on prikazuje, prikazivo je samo neke tako ludačke filmove. I onda tu, recimo, bi išao prikaz, kaže, ne znam, tri zadavljene žene, dva transvestita, ne znam, nabroji se... Da, on uvek ima koliko sisa, koliko... Tri sise, jedna žena sa tri sise, znaš i tako već, ono. E, on je prikazao film, u stvari, okviru tog svog drive-ina. I onda je dobio pismo nekog zatvorenika iz neke zatvorske ludnice u Americi, koji je rekao, dajte nam još takvih filmova. To mi je bio najbolja kritika koju sam dobio. Znači, nekog ludaka sam potrefio u živicu. Znači, ja sam htio da ispiti, znači, znači, kad je reč o vašem filmu Navidelj protiv davitelja, on je na neki način bio, bar kod ljudi gde sam se ja kretala, generacijski film. Dakle, vi ste ga kao provokaciju ili subverziju napravili kao žanrovski film i mi smo se beskreno smo uživali, svaki put uživamo u tom filmu, ali postoje, kada je reč o stravi koju on proizvodi, on je dolazilo na kraju, zapravo posle. Ja bih želela, ako možete više da nam kažete o tom društvenom kontekstu u kome je nastajao film. Znači, jer upravo taj odnos između žanra i konteksta može daje neke zanimljive odgovore. Znači, strava posle tog vašeg filma za nas dolazila kasnije i beskreni razgovori posle filma Davidelj protiv davitelja. Dakle, ako možete nešto više, kao što rekli ste, žanrovski film i tada bio u nepovoljnoj situaciji, mislim, prosto sada sličnoj, dakle, što zbog odnosa prema samom žanru, a što zbog okolnosti. Dakle, zato bih volao vas da čujem nešto o kontekstu. Pa znate šta, sve što bih vam o tome rekao bi bila neka racionalizacija iz današnje perspektive. Tako da ne znam koliko bih mogao da govorim nešto što je validno. Ja sam pokušao da ispričam koliko se može. Sad ako krenemo nazad da analiziramo i racionalizujem, mislim da je to više posao za neke druge ljude, koji se bave pisanjem u filmu na neki kritički, analitički način. Ja recimo isto pišem o filmu, ali ne smatram se efektom kritičarem, nego nekome ko piše o svojim doživljenjima iz bioskopske sale, to je sve. Pošto moj život uglavnom potrošim tamo, u tim podrumima bioskopske. Eto, a tu je znači neka konekcija koja bih racionalizovao, evo, da uzmemo taj, to gubicu Fritza Langa, znači to je neki kraj Weimarskog perioda, Weimarske Nemačke, kad se taj film pojavio, a ovo je kraj nekakvog, da tako kažemo, socijalističkog, da tako kažem, perioda pred Miloševićevo preuzimanje. Pa onda možete da naslučujete neke konekcije tu, zašto taj horor odjednom počinje da bude interesantan autorima. Možda to ima veze, ti karanfili, jeli, nešto, ali, znaš, to je, to je jedna narastajuća frustracija
nerešivom situacijom jednog društva, jednog sistema i onda i najpatološkija vrsta junaka postaje heroj filma. Tako da je to interesantno. Znači imate vi u BCM, to je strašno zanimljiv film Lango, ima jedan umetnik iz Osijeka, vizualni umetnik koji je radio umetnički rad, fantastičan, koji se zove Kangaroo Court, gde on rekonstruisao, to je čuvena scena na kraju, kada kamera prelazi švenkom preko suda kriminalaca, kojih ima na stotinu u tom podrumu, koji hoće da uhvatili su ubicu N i hoće da ga unište, jer policija sedi za vratom, kaže ti nam smetaš, znaš ovo. I onda on gleda taj sud i vidi taj švenk gde sede svi ti krimosi, jedno 200 njih u podrumu i ovaj momak, Ivan Faktor se zove, inače, kinoamater, nekadašnji vizualni umetnik i tako je, napravio, pozvao sve poznate razne svoje prijatelje, umetnike i tako dalje, obukuju u kostime iz onog perioda, postavio i snimio jednu gigantsku fotografiju Kangaroo Court, ovako, izvanrednu, znaš, rekonstrukciju toga, to nekako ima veze s tim što se kod nas onda dešavalo u prelomnom trenutku. U toliko, taj kontekst sigurno bitan, a znači, sama činjenica da negiraš sve estetske postulate, ono što si imaš i mora naš ovo. Da kažem, zaista humanim temama, ti se okrećeš nečemu što je greška u ljudskom biću, tako kažem. I istražuješ zašto, kako, čemu, šta. Da, da je sve što mogu to da kažem. Ima ti još nešto, čini se da si neke beleške hvatao tokom moje priče i našeg razgovora? Jesam. Pa znači, kada rekli ste da su zapravo svaki reditelj naše generacije iznova počinje da uspostavlja maltene žanr. Ma svako mora da se dokazuje, evo, mislim, gospodin Šilov može da to potvrdi, čak i on sa svojim mega hitovima kojima je počeo karijeru, verovatno i on mora da objašnjava, da ubeđuje, da ne znam da li ste vi imali kartu planšu ikada, možda sa drugim filmom, ne znam, znači ovde svako mora stalno da se boji, znači najveći mene, najnagrađivanija, ljudi čiji CV, čija filmografija govori za sebe, oni, neki od njih, poput kad ideš, ok, on sad više nije u godinu da to rade, ali čak i pre 10, pre 20 godina kad je mogao, nije, znači, to stalna potreba da se dokaže, stalno kretanje od nule je nešto što nije samo stvar horror filma u našoj kinematografiji, pa da kažem, pa, oh, šta sad da radim, nego to je jedna opšta priča, baš da li je to moj utisak. Kad dan sam imao samo što se radi kako sam sa scenarijskom mišljom vidio. Tako da onda, pošto sam pokazao da nisam dosta poverenja, jer sam im ga zavukao sa jednim krajnje nekonvencionalnim ljudima. Mislim, film je čak i bio relativno komercijalno, da ga nisu skinuli iz bioskopa, ali nije bio mega hit, niti je bio planiran. Znači, tu sam najviše zaradio, recimo, parao za najveći honorar, imao odlične uslove, radio, snimao dugo i tako. Pa mi smo jedna potpuno iracionalna kinematografija, nije to baš ovako objasniti, ali je tako. Znači, ne bi moglo da se definiše samo kao odnos prema žanru, nego naprosto sticanje niza okolnosti. Pa ne, mogla bi se razviti jedna krajnje ubedljiva teorija da, u stvari, žanrovski reditelji su uvek bili proskribovani. Ne samo žanrovski, nego ljudi koji su snimali popularne filmove do nekog novijeg vremena. Vi ako uzmete u početku, gledate ko je napravio neki film bioskopski hit, Ljuba Radičević, Ljubav i moda, jedan film. Znači, Sava Popović, Sina more, jedan film, onda ide u ređu filmski set, znači tako da je čas. Znači, nije to se vrlo često. Bojan Anović koji je bio najneprikosnoveniji ilegalac
u gradu Beogradu, tokom čitavog Drugog svetskog rata, znači čovjek ima apsolutni carte blanche, samo zbog gledanosti sopstvenih filmova je bio praktično oteran da pobegne u Ameriku na kraju, znaš. Moj profesor, dragi prijatelj Žika Pavlović, oštar filmski kritičar, ima čuvenu kritiku za ovaj film, Bolje je umeti, jedan od poslednjih Manojlovićevih filma, čiji je naslov bio Bolje je umreti. I, a posle je hteo, kad se ovaj vratio, bio zainteresovan Žika da radi Nečistu krv, njegov scenarij, ovaj radio s njim na tome i tako da izradili se. Ali mislim, jednostavno, napraviti apsolutno popularan film po kojoj je bilo prijatno ona zarada sa blagajne, je isto vreme smatrao za neko podilaženje publici, za imitiranje zapadnog konzumerizma i tako dalje. Znači, to nije... Oni su više padali, ti, da tako kažem, aparatčici, na neku, baš ono, hrabu kritiku, ne znam čega, baš ono, nego kad napravi neko neki hit i tako dalje. Da, čudno su to vremena, teško objašnjava nekom ko nije to proživljavao. Ja često čujem i za disidente, znaš kao, da ih ljudi gledaju kao neke ljude koji kao tvrde da su, te mi je bilo teško, su dobijali stanove i stano snimali filmove. Međutim, znaš, nije baš ni bilo tako, isto. Ti pritisci su bili neverovatni i zanimljivo je. Zato je meni bilo zanimljivo, ne znam da je neko gledao ovaj film, što je snimio, Šedar Ivanović, ovo slučajno kada je dokumentarac ovaj sa korišćenjem snimka diskusije po VR misteriju organizma u Novom Sadu. I onda samo, on ima samo zvuk i onda je montirao neku sliku i puštao taj zvuk i ti čuješ taj proces i taj dijalog kako se dešavao. Interesantno je kao iskustvo, jer, znaš, da čita to čovjek bilo bi mu dosadno. Kada pogleda film, nekako ima jedan doživljaj kako su izgledali ti, da tako kažem, mini partijski progoni ili maxi partijski progoni. Naravno, film nije zadao po meni dovoljno u neku suštinu tog događaja, to je direktna direktiva iz Moskve, da se tu nešto preduzme protiv. Ali dosta pokazuje mentalitet aparatčika, na koji način su oni ustajali, odrađivali i govorili. Tako da, eto. Ja bih vas pitao, gospodin Šćinin, kako je vaša ekipa i glumačka i tehnička reagovala na ovaj vaš čudan, ekscentričan, neobičan film, naročito na njegove morbidnije momente, odnosno na te horor scene, dakle na te scene davljenja, vrištanja, odvanja, na te sa tim otkinutim uvetom i ukratko na one aspekte filma koji su najmanje ličili na bilo šta u čemu je kod njih do tada glumio i radio. Koliko su oni kapirali to, koliko su, kako da kažem, doprinosili, koliko im je trebalo objašnjavati nekako ih voditi kroz tu konkretnu priču. To je bio dosta težak film za realizaciju, zato što je čitav film sniman noću, znači u martu mesecu. Bilo je užasno hladno, Glušica se tu bavio nekim specijalnim osvetljavanjem, ne znam, te očiju, te nekih svetlosnih špicera, znam da je Pinter mu prišao u Puli i rekao, ovo je nešto najbolje što sam vidio zadnjih godina, kako se snimi tako. Nažalost, taj film još uvek ne postoji u dobroj restaurisanoj verziji, mada je ušao na ovu listu kinoteke, nada sad će ga restaurisati kako valja, valjda će uključiti Glušicu, pa će onda na kraju se vidjeti koliko je to zaista sjajno snimljen film. Pogotovo za našu sredinu, to je bilo jako teško. Ja volim da koristim šire planove i krupnjake samo kada je bitno, to sam naučio od američkih klasika, ali je to nezgodno za tonce koji kod nas radi uglavnom sa pecaljkama i kada Glušica treba da osvetli sada tih šest ljudi u kadru širokom sa tim svojim zracima, onda za one pecavke koje u ove dijaloge je bila muka velika, ali za glumce mislim da Taško je sa velikim entuzijazmom
ušao u to sve. Iako su ga poslovatelje u zezali, kao, e, gde si davitelj, znaš i tako. Sa tim i podaštavanjem u stvari žanra, znaš, kao to nije dovoljno, znaš. Ali on shvatao da radi nešto dobro i zanimljivo i tako. Ja sam, ja kažem, pošto nisam tu bio za premijeru filma i tako dalje, otišao sam u Los Angeles i tako da ne znam te konkretne reakcije. Dobro, ne pitam za reakciju, nego baš na stajanje tog filma. Znači, artikulisanje vaše vizije ostalim saradnicima filma koji nisu radili do tada na toj vrsti filmu. Pa, to je bila jedna i moja igra, taktička u to vreme koja je upalila, ali na neki način sam ja osjećao da sam došao do nekog plafona u srpskom filmu. Znači, meni je ta Amerika dobro došla, se malo skoja. Jer mnogo je trebalo da se proguraju neke stvari, stalno nešto, recimo sa tim idiotom su bile neke ideološke prepreke, posle sam čak saznao nekog Makedonca da su ovi, sa tim filmom kako se sistemom su uništeno idiote, da su imali direktno bilten neki koji su dobijali i kao o ovom filmu ne treba dobro pisati. On napisao čeo prikaz posle Puli i nije mogo da objavi i tako. Znao je Makedonca. Mislim, mi ne znamo to tačno, niti mene to previše zanimalo, ali tako i ovde, međutim, bilo to što sam ja otišao iz centra filma za glavu film i radio ovaj film, ono kao sa futbalerima, znači, da kad sam imao ovog davitelja, centru je bilo stalo da se vratim, a imao sam Croatiju film, ovo što sam rekao, znači sa parama za film, i, tako da jedno vreme sam ja pakao film sa ovim Avala Pro filmom, čuvenim direktorom filma, produkcije i te firme, Ilijom Milutinovićem, pa imam u knjizi film Siletak, njegovu recenziju scenarija, pogledajte to, samo sam izvadio i nazvao sam je lobotomija, znaš ono, jer i to je vrlo simptomatično bilo, znači sve ono zbog čega smo mi hteli da snimimo film, njemu je smetalo. To ide tačku po tačku, znači ono prilike. Zašto dva davitelja u jednom gradu, znači ono u glavu, znači ono. Pa onda, a jedna ideja koja možda sam pogrešio što nisam prihvatio, on je smatrao da bi na kraju milicajci trebali rukama da zadale davitelje. Znači, po njemu, on je toliko bio zgrožen tim likom da kao, i sad kad zamisliš tu scenu, to bi možda bilo smešnije. Ali, znači, ne znam, ja sam baš odgovorio na to što si tražio, ali onda sam ja jednostavno, kad sam dobio tu recenziju, ponudio film centar filmu i pošto je njima bilo staro, oni su rekli, to njima super, hoće da rade i tako, odnosno, tiši tamo potpisali ugovor i krenuo mi da rade. Koji ste vi mimo slobode imali da slušate ili ne slušate te recenzije? I kao podpitanje ovoga, u kojoj meri je film koji sada mi imamo, jeli, kao završen, to ne davite protiv, da li te je zapravo u potpunosti realizovan ono što ste vi, kada ste pisali scenarij, da li ste iz budžetskih ili loših vremena ili nekog potpuno banalnog razloga, možda niste snimali nešto što ste možda želite? Većina mojih filmova, uglavnom sve je ono, da sam ja htjela tako. Zato sam i toliko malo i radio, jer uglavnom kad osetite kod producenta tu vrstu animoziteta prema nekim svojim idejama, onda pitanje je da li se vredi upuštati, jer to je jedno mučenje. A ne možete da isporučite dobro. Morate i da u ovim uslovima naše produkcije morate da imate maksimalnu podršku ili da vam se vam niko ne meša u poslu. Jednostavno tako. Tad je bilo to moguće izgurati na osnovu nekih rezultata ranijih filmova i tako dalje, kvalitet. Inače je mučenje veliko, znaš, ako vam se neko stalno mešta, nešto govori, šta da radi, meša vam se u podelu, montažu, naravno, ne možete napraviti dobar film, da nekako meni je odvratno da imam neki film iza koga ne mogu da stoje. Dobro, ne misli na kruću one stvari, ne znam, možda ste u scenariju imali neku scenu koju mi... Pa ne, u ovom filmu smo imali, imao sam sve, jer sam dobio odličnu ekipu
Možda ste hteli, na primjer, neki efekt maski koji nije vaš linke, boga, ne, opravi, ne, klip, ne, to da, sam. Ne, nije sve bilo kako treba, bio je ovaj, doveli smo ovog maskera iz Sarajeva, jednog koji je radio to. Kalidra, jeste, on je za to kao bio neki stručnjak, to u svaku, u Beogradu nije niko radio tada. Znači, vi u Beogradu niste imali osobu da vam napravi uvo, veštačka da liči? Ne, u to vreme nismo imali. Pa tu je sve, pa da onda trenera smo morali dobro, to smo imali koji će da izdresira mačku da uhvati uvo. To je, jer mačke se ne dresiraju ovako, znaš te, gde ono stvari, naši dreseri su stvari zlostavljaju životinje. Oni izgadnjivao mačku, to se sa saznam nekom kavezu, a u uvo je stavio neku džingiricu. I kad je pustio mačku iz kaveza, ona je samo šš, pravo na uvo i tako smo postigli rezultat. Nismo mogli da napišemo životinje, nisu bile zlostavljene. Kako se vi osjećate po odlučenju koju ste pomenuli da taj film danas nije zaista dostupan ni na DVD-u, niti kada se prikazuje na televiziji, niti u kinoteci, niti igde, zapravo taj film niko od nas, ne znam, možda u vreme kada je prikazan u bioskopima, pre 35 godina, je neko to video koliko toliko približno onome kako ste ga zamislili. Mi koji smo ga gledali kasnije, mislim, sramotno, znači legalno, zvanično, DVD, znači tog filma je neki bioskop. To je zato što sam ja sve svoje važne filmove snimio pre široke upotrebe VHS-a, znači. Znači, jednostavno, svi su već bili i izgranjenih kopija, ovaj, kad su počeli od njih da prave VHS-ove, što je prilično bilo grozno, drugo ti VHS-ovi su, ili su pravili neke kopije na Orlo traci koju bi dobili iz Bugarske, znaš, ono, pa se razvijalo u Mađarskoj i Bugarskoj, pa je sve zeleno, znaš, niko nije znao. Tako da je katastrofa, to je. Tako da, sada ovaj snime film po ono, neki digitalni master, to su kada druga priča. Ovo mora se uradi, restauracija, koja će biti, kom sam uraditi optičke trikove, udaviti one maske, pretapanja, sve to je bilo kao neka viša filozofija, znaš, ono, kao, mislim, bio neki tip koji je se potrudio u ono, uraditi te efekte, ali puno je bilo tu zahvata koji su prevazilazili taj trenutak u kojem je nastao film. Dobro, nadam se da su ti materijali dovoljno očuvani, ti izvori od kojih se može sad ta digitalizovana remaster. Trebalo bi da bude, mada moje iskustvo, gledao sam puno restaurisanih filmova u svetu, gde god postoje te vrste optičkih efekata, kao pretapanja, optički trikovi, to nije urađeno kako treba. Čak i filme kao Divlja horda, znaš ono, neki veliki kultni filmovi, jednostavno se nema para ni tamo za nove restauracije. Znate kako oni recimo u Americi naprave tri kopije. Ona jedina koja možda valja ide u Los Angeles ili u New York, ona druga ide isto u Los Angeles ili u New York, a ona recimo prva ide u San Francisco. Ja sam gledao u San Francisco Divlju hordu i ono pre nego što će pretapanje sevne nešto, znaš, pa ide pretapanje. Dakle, nije jednostavno, nije izmerano kako treba, nije usklađeno. Vidi se razlike između dubog negativa, sad pričam neke slučne stvari koje nikog ne zove dubog negativa i originalnog negativa, nije izjednačeno. I to, da bi se uradilo kako treba, jednostavno treba puno posla, treba se sedne da se radi na tome, to košta više i to tako i da ovde vidjet će da dođe vreme, ali sigurno će biti bolje nego što je sad. Jer, Vi niste bili ovde dok sam prikazivao inserte, ja sam zapravo, naravno nisam mogao, ja imam originalni DVD vašeg filma, on je neupotreb, mislim, isto tako loš kao i, da kažem, piratski, nema razlike između onoga što možete skinuti na Pirate Bay-u i onoga što je na legalnom DVD-u. Pa sam u nekoj žurbi, najlakše mi je bilo verziju koju sam skinuo je zapravo dubovana na ruski, sa nekog ruskog sajta. Tako da je to bilo malo i rusko. Znači Piotr mi je. Da, mislim, to je tužno, to je jedan horor po sebi, to na šta liče naši filmovi danas, kad poželite da ih pogledate, čak i kinoteka kad ih puštite.
Nema se, evo, recimo, ovo što su oni restauristili sad. Ko to tamo pojma su uradili, kako treba, jer sam ja svoj vreme sedio tamo. Već je Jugoslavija imao dobru, stvarno dobru inicijativu za to. Međutim, to je, kad pogledate recimo neki film kao što je recimo ovaj The Other Side of the Wind, Velsa, radilo je preko 300 ljudi na restauraciji tog filma. Ili bilo koji film neki, uzmite, vidite, su ekipe, popisano tamo 50 ljudi. Od nas na tome radi 5-6 ljudi. Znači oni jednostavno su i preopterećeni, čak i sa zadatkom da za godinu dana urade 10 filmova. Može 10 filmova su urade da se samo sa negativom skenira film i uradi i pokaže, ali to nije dovoljno. Jer je negativ ne predstavlja iščitan svi. Znači, tek drugo negativ neki ako postoji ili ovaj, neki internegativ ili tako nešto, ovaj, može eventualno posluži, ali ovaj, uglavnom je najbolje prva neka iščitana kopija. Znači, vi se onda radili od 10-12 kopija pre nego što film ode na festival, to se zvala festivalska kopija, da je postojao VHS ili DVD, onda bi bilo najbolje to odmah skenirati ili telekinirati za VHS i to bi bila onda odlična kopija. Onda to krenuo u bioskopu, pa to se prodavalo do poslednje kopije, one, ne znam, sa francuskim titulima, recimo, znaš, pa se proda nekoj zemlji u kojoj je frankofona, znaš, ono, da si i to utopi, znaš, tako. To je, naravno, gledanih filmova, a oni filmove koji nisu bili gledani njih, imate glans kopije, recimo, izlizao ne znam koliko džomova i na kraju ga vidim u nekoj rupi
u Los Angelesu i San Francisco sa nekih 10 drugih gledalaca, oni kažu, hoćete da vam narežem. Znači, sve je na dohvat ruke. I samim tim to gubi vrednost. Jer taj film koji sam ja po celom svetu ulovio, meni je u glavi kao neko moje postignuće. Da se ja nešto postigao što sam jedini od mog društva, jeli, koje se interesuje za film, uspio da ga vidim i sad ga ja prepričavam, jer ja jedini znam. Jeli. A ovo sad postoje kao opšte znanje i ti ako mnogo pričaš poklonom o tom filmu, neko ode tomu pušta ništa, ovo grešta. Znači, ne možeš više ni da ovaj, previše mistifikuješ neke stvari. Tako da, mislim da danas klinci imaju mnogo više mogućnosti da vide ono što ih zanima i da ciljano idu u pravcu neke stvari koje ih zanimaju. I vrlo često sam video i kad pričam sa studentima da mnogi od njih ni ne vide ceo film, nego idu na fast forward i onda pogledaju neku dobru horror scenu, aha, ovo je bolje nego u onom filmu onoga, znaš, koji su isto stigli do fast forwarda na te scene. Znači, mislim, menja se način i navika u gledanju filmu. Ne znam koji savjet bih vam tu dao, kažem, osim tako neka predavanja ovog tipa, neke projekcije. Najviše se nauči gledanje filmova, to nema zamena. Zapravo neka vrsta kino oka uživu. Dakle, nekog razgovora o filmu nakon filmu. Tako. Pa da, recimo jedna mogućnost koja po meni sasvim solidna, to nisam primetio da neko radi, postoji na YouTube-u puno filmova koji spade u onaj takozvani public domain. Znači, javno dobro, znači nisu ničije vlasništvo. Odete tamo, pustite, gledate ovde na velikom platnu sa nekim ljudima koje zanima ta vrsta filmova, samo ovo mora malo sve uvedi, neki research šta. I onda posle toga neki razgovor o tome, imali literature o svemu na internetu, sve je dostupno. Ima tih linkova, reditelja koji govore sve, ima na YouTube. I starih, i novih, i najnovijih, znači nema šta nema. Nema kraja toga, tako da, samo je pitanje, znači, ono, strasti za tim stvarima. Bravo. Si nešto teo? Da ćemo li da damo priliku u publicu? Da. Nešto. Ajde, znači. Baš kad smo pominjali to da su neke stvari nestale, da se sve stvari nalaze tako lako, kao neko koji takođe istraživao stvar, baš ne da vas pitam za neke studentske filmove koji su snimani baš u vreme kad ste vi snimali ranije. Jedan se zove Perjat. Kako? Perjat, koji je navodno kak Peteroština iz 83. A to mi ima u glavnoj ulozi Srđana Šapera kao ovog talaskog vampira. To je navodno snimio, ne navodno, snimio Dragoslav Boka. U njemu je igrao Bolja Pečkovića, to znam. Sve je dešao, nego sam ne sreća, sam dešao, tad pazite, novotalasni vampir, to što... A on se dosta družio sa tim novotalasnim društvom. Da. I onda ide mnogo, ne znam, baš mnogo godine, kasnije, 89. godine, ono kako je propao rock and roll, pomenu smo ga, ima ono ovom epizodu gde se ne može da počeo i pojavio kao vampir, a onako kao romantičan, on je žanrovac, voli žanr, onako blago je otpadnik, kao da je ono neki divlji zapad. I negdje sam i čitao tako nekim prikazima, jako dobro mišljenje, kaže, eto, ko je bio zapravo položaj ljudi koji su volili žanrove, onako malo sa strane. Da. Mnogo žele da budu društvo, društvo ih malo gleda kao čudake, ali kao super, ako smo uvijek najbolji ligu na žurci, to je ono najbolji, to je veliki uspeh. Ali dalje su gledali kao neki sir, onako... To je Slavicina priča, Samicom Novom. Mislim da je, da, sa Samicom Novom, tako. Oni su imali jedan zanimljiv film u Los Angelesu, nezavisno, potpuno ostalo, ne znam i dalje prikazan. Ali me malo podsjeća na onaj Raša Andrića film sa kengurom na naslovu. O nekim likovima u Los Angelesu koji duvaju tako na krovu neke zgrade. I baš sam razmišljao o tome da je film snimio u Beogradu na Srpskom, da bi možda bio neki hit ovde. Pošto je dosta zanimljivo bilo to šta je radio s tim ljudima, mlađim i to, ali ne znam da se radio radio ništa. Ne, o Slavici. Slavica, Slavica. Aha, vedite druge priče, ove priče sa Anicom dobro.
u kako je propao rock and roll. Ja vam gledam, pitan samo, tada estradio i kad se pisali zapravo davitelje nije bilo naravno kompjutera, a kakva je bila dinamika pisanja kada se u pitanju proces radi u Pajkića i vas? Pa ne znam, mislim... To, otvojeno ste svako, pa se onda svako čita ono što je drugi napisao, pa se to onda montira, da. Kažu papirno. Ne sjećam se toliko precizno, ali uglavnom smo razmenjivali te ideje i došli do te neke prve ruke koju sam ja onda sređivao dok nije to došlo do nekog oblika finalna. Ali krenulo je od tih nekih razgovora moje želje da se snima, da se radi film sa dva davitelja, pa onda tako da. Ja imam još jedno pitanje. U stvari, ovo je utisak, vi ste, obojice ste pomenuli zapravo tu... Ali to mislim, tebe zanima ko je kucao na mašini. Pa ne samo to, dobro, to je okej, ovo što ste mi rekli. Sad je jedna druga stvar, znači obojice ste pomenuli zapravo i znamo, već i decenijama, tu vrstu podsmešljivosti, podrugljivosti prema žanru kao što je horor, ili čak i fantastika koju nismo ovaj dotak, koji ste gledali u potpunosti, od strane, ajde da kažemo, takozvanih producenata, međutim, ne to, ni malo ne od strane publike. Pa opet, i pored svega toga, ja decenijem imam utisak da autori odašnji, da se ukrono gotovo srami, stide, da uopšte naprave čak jednu scenu koja može da aludira na horor ili fantaziju, a kamo li čitati film. Da li je to pitanje mentaliteta, ne znam čiji mentalitet? Pa ne, to je pitanje... Mentaliteta dela naroda, jer ne može biti dela čitavog. Pitanje kulturnog konteksta, to jednostavno nije nešto što je čvrsto u našoj kulturi. Kako nikad je naša reč vampir jedina? Pa vampir, da, to je bolo. Mi imamo tu reč, ali mi nemamo književnost. Ajde, napravite mi antologiju srpskih priča o vampirima, odnosno to čak i postoje, ali to su odlomci iz nekih... Sad je moj prijatelj ovaj, jedan Miodrag Ćeftić, ima neku seriju o Balkanu, koji ide ima jednu seriju, jedna epizoda je bilo o vampirima. Dosta je dobro bilo, dosta dobro se zezo sa tim svim raznim linijama tradicije, ali jednostavno to, ja mislim da je horor dosta uvezan sa tim nekim čvrstim i crkvenim uređenjem i da tako kažem, redovnim drilom religijskog iskustva, što kod nas je prilično onako proizvodno je, pa sad, nešto ga ima, nešto ga nema, ali mislim da zato horror film kod nas postoji tako kao, što je on rekao, serija ekscesa u stvari, da. To je kao neki korektiv da može i tako, ali recimo, evo sad da razmišljamo, ti si spomenuo Zonu mrtvih. Meni, recimo, Zona mrtvih je bila zanimljiv film u jednom aspektu, a to je upravo nešto što nedostaje svima nama koji smo se time bavili, osim tog filma, a to je da taj film nije imao apsolutno nikakve umetničke ambicije. Znači, to je film koji isključivo bio rađen sa idejom da se proda, da ode na neko tržište, znači, na razmišljanje, to je bio moj utisak. Razmišljanje na način na koji su, recimo, Italijani razmišljali o westernu, kad su počeli praviti špageti. Evo, ovde možemo da uzmemo neku lovu, ajde, dajš neki šešir, pištolj, da liči, pa kao znaš da snimimo, i našli su tržište. Znači, kod nas je bio ogroman prostor, kad je postao taj rat, i to sve užasi koji se dešavaju, za takve priče, koje bi naše međunarodno tržište, da uzmeš samo, ne znam, kako se zove onaj full contact karate, neki tip je čuo da ima neko u, ne znam, Zenici koji je najbolji full contact karate, dolazi okolo rat, ovi se rokaju do smrti, znaš, na engleskom prodaš, ima krvi, ima da šte briga. Nije to kod nas, nije postojala ideja da ovde može da se proizvede nešto što može da se proda napolju. Jednostavno nije postojala, bilo tržište koje je bilo zatvoreno. Znači, to je... I ne razmišlja se na taj način. Meni se činilo da su ovi u Zoni prvi počeli da razmišljaju na taj način. Ne znam, nisu da su daleko. Oni su počeli da razmišljaju u vreme kada su naši bioskopi desetkovani i
praktično uništeni, jer svedeni na mini multiplekse. E, čim se pojavi mogućnost fondova da se ti prijaviš i da dobiješ iz čista mira neku gomilu para, šta te briga onda, hoćeš da se uskladiš sa ukusom fondova da dobiješ te pare i da se imaš film. Malo ko će, kod nas niko ne ulaže, razumeš, ne rizikuje pare, malo ljudi rizikuje svoje pare. I u Americi nigde ljudi ne daju svoje pare, nego postoje takozvani investitori i tako dalje, producenti imaju svojim scenarijima, projektom i tako dalje. Ali mislim, sveća se jednog Amira koji je došao ovde, to sam već pričao, tako da se ne ponavlja, pa rekao, ma kaže, nema ovde za mene posla, ovde se svi naplaćuju iz produkcije, kaže on. A mi kao, snimao film da bi napravili pare, a ne dobijemo unapred pare, znaš. Tako da, eto, to je neki kao... Produkcijne okolnosti i distributarsko-prikazivačke su drastično promenjene i zapravo ja ne znam, evo, možda se Južni vetar isplatio, ali danas je praktično nemoguće, užasno teško naplatiti se u domaćem bioskopu. Vi da danas snimite novi Koto tamo pel, znači nešto što će apsolutno da bude super svima, da svi obožavaju, da svi kupuju karte, ja opet ne znam, koliko... Da, i onda je bilo teško. Koliko može da zaradi danas? I onda je bilo teško, su prikazivači i distributeri uzimaju veći deo kolača. Mislim, ipak se primeti da ovi takozvani producenti više vole da rade s onima čiji su filmovi imali neku uspešnu karijeru. Sad, zašto? Znaš, to se pojavljuje. Međutim, oni ne mogu da prođu. To je sad sudbina takozvani novi srpski film, jer za već 20 godina. Znači, neki film Maja Miloš je stigao donekle na festivalskom planu. Mi smo osuđeni na te festivale. Ja kažem, nažalost, ja nikad nisam volao tu vrstu filmskog života filmskog. Volao sam da film ide u bioskop. Međutim, u Evropi je to malo područje u kome nema puno prostora za nas, znaš. Dobro, s druge strane, ako će se išta naše isplatiti, a naročito o žanru o kome pričamo, danas ne razmišljati o inostranom tržištu je samoubistvo, jer vi da napravite vrhunski horor film, možda se sad rodi neki srpski Carpenter, da napravi srpsku Noć veštica, nešto potpuno genijalno, ali to u srpskim bioskopima ne može da se isplati. Pa dobro, ako je tako, ko što kažete, može napolje, ali suštinsko pitanje je da li može da napravi, da li može da se pojavi. Jer horror filmi, naročito fantasy filmovi, su uvezani sa mnogo tehničkih inovacija koje su nama uvek u zakašnjenju. Znači, mi smo uvek u zakašnjenju sa tim i zato taj realizam pobeđuje uvek kad tu samo staviš kameru i snimiš i on cifra. Ne menjaš scenografiju, savremeno događanje. Znaš, već je, ja kad sam radio, već je bio izazov to što filmove nisam snimao po savremenom dežavanju, nego sam ih smeštao u neki period. I to je bilo već ono kao u šarjaće automobil. Da, znaš ono, automobil, šešir i tako da. Nema šešira. Ja sam htio samo žena, ovo je palo na pamet kad ste pomenuli fantaziji, posto niste pričali večer sa nema vece, to je isto takođe bitna stvar kada je bitnije film fantazije. Jer ja imam sve jednu konstataciju, ja to podavno razmišljam, tako da se slažete sa mnom ili ne. Zapravo, jugoslovenski, srpski, a pre toga jugoslovenski film je imao kao neku vrstu svetionika još gotovo identično vreme kada je napravljena Slavica. Znači, pre 70, skoro tačna godina, pričamo o filmu Potrebitog Jenny. Ne znam da ste gledali William Dieterles, Joseph Cotten i Jennifer Jones, to je melo, ajde da nazvamo melo fantazija. Da, ali u smislu je to. U produkciju, ona je moguća bila, svih tih decenija bilo je potpuno moguće, a i lično smatram da bi ovde publika jako dobro reagovala na takve stvari, međutim, koliko ja znam toga, nije bilo ovde. To je bila melodrama, tu je nešto malo Branko Bajer uradio na planu tog žanra, ali nije to, to je bio podcenjen žanr. Kod nas su žanrovi uglavnom bili podcenjeni, znači postavili su novi žanr. To je film fantazije, sad... Partizanski film, partizanski film, omladinski film, komedija, s tim što ako je suviše komercijalna, nije baš ono dobro, i tako dalje. Znači, to je, jednostavno su postojali neki, vi možda pronađete začetke svih mogućih žanrova, pokušaju mjuzikla i krimina. Ja sam radio ciklus sa SKC-om kriminalističkog filma davno i tako dalje. I fantastike, i šta ja znam.
mislim. Ali nisu to stvari koje su nekako zaživele, a tu verovatno postoji dublji razlog. A po meni je dublji razlog, znači, osjećaj publike. Publika traži uverljivost. Znači, šta mi možemo u ovim produkcijskim uslovima ponuditi da njima bude uverljivo? Eto, tu je neki, čini mi se, limit koji je teško prevladati kad se ide u pravcima nekakve velike komercijalne kinematografije. S druge strane, kad čovjek malo gleda u kojim uslovima su radili veliki reditelji B filma, recimo, u Americi, ono snimani filmovi za 5 dana, za 50.000. Meni producent kaže, ne može da se snimiti za 10.000 evra. Snimaju bre, da ste 10.000 evra u Los Angelesu, nekom mladom filmu neke. On je pun vod. Celu ekipu možda nađe džabe, ljudi će da rade samo da budu na špici. Ja sećam kad sam dao se Google, nudio mi se neki tip što je radio za Bormana, napravio mu je studiju u Venisu tamo, za sve samo nisimo i nikakav scenariju za science fiction, da sve radi džabe, znaš, ovo, nema problema. Tako, bio se kod tih raznih što rade one plastične, prostetiku i to. Imaš gomilu ljudi koji fenomenalno znaju posao, koji samo čekaju priliku, spremni su da rade, da lakše tamo možda snimiš nisko budžetni film, nego ovdje. I naša publika zaista ima jedan zazor prema fantastici i scene poput onog inserta iz Iskadijevićevog Svetog mesta gde sad neka mrtva devojka ustaje i tu sad nekakvi duhovi nešto uliče, nešto. To je toliko daleko, znači ovo varoma vera, to je po stvarnim događajima, to se desilo, to je realizator, nema fantastike, mada je režiran kao horror, nema veze. Već viđeno takođe, to je horror thriller, nije sad taj psihopata sa nekim naturalnim moćima, kad ga upucaš ili šta god mu radiš, on umre, i on, Michael Myers. Dakle, to publika može da shvati, odnosno da prihvati u nekom većem broju. Ali da vi se tu plasirate neku, u ozbiljnom filmu, ne u nekom, crnoj komediji ili u nekom trashu, kao što je Zona mrtvih, nego neki, i ovo je ambiciozan i kvalitetan film, kao što je Kadijević pokušavao u Lepljivicima i eksplicitnije. Dakle, imate nadprirodno biće, imate fantastiku, imate nešto što mi znamo, jeli, da ne postoji, da nije moguće, to naš gledalac nije navikao da prihvati. Odnosno, nije navikao u našem filmu. Znači, može naš gledalac da gleda Isterivača đavola ili Osmog putnika ili šta god, i to je okej, to je američki film. Ali na našem jeziku, naše filmu, to su mega produkcije koje mi spominjate, Isterivače đavola i tako. Ja sam gledao u Americi filmove, recimo kao Robot Monster from Mars, koji je 3D snima, ali 50-ih godina, okej. Taj film se sastoji od jedne pećine koja se vidi, a Robot Monster izgleda kao neki prišani medved sa resama, ovako, ima neki plastični šlem, ne liči ni na robota, a kamo ni nešto drugo. Znači, i za takve filmove je bilo publike tamo. Jer postoji tradicija u onim stripovima, mada smo i mi imali stripove. Dakle, romane, smo imali Tita, mi nismo verovali smo u snagu čoveka, a ne neke... Pa to, postoje jedna ideologija u određenom pravcu i prezirala i taj izraz exploitation film koji imaju Amerikanci u istoriji, najbolje odgovara, čini mi se, i to ideološkoj predrasudi. Znači, to je vrsta upotrebe horora ili kriminala za eksploataciju i pravljenje lova, znači ono, a ne sa nekim drugim ambicijama. Sramota je hteti samo praviti pare. To je bilo sve to svore i kod nas. Ja. E sad kod nas nije više sramota praviti pare, ali dok to stigne u film, treba će vremena. Ima li još koje pitanje iz publike i da mi polako privodim na kraju ovo večer? A, izvolite. Sada se opet, mislim, pitanje vezano za temu, ali da li, gospodine Šijan, ste ti u drugoj polovini 80-ih zamišljali Jugoslaviju u Beogradu, što da li ima taj malo pogled u budućnost, malo nepomereno, znači kao sadašnjost, ali kao budućnost, da li ste vi lično
ljudi oko vas razmišljali ili ostali u tom trenutku za 10, za 20 godina? Kako bi ta budućnost izgledala? Pa eto, u Davitelju je kao bilo nešto od toga. Mi smo pomerili za 4 godine. Znači, ostane sve isto, samo kao malo? A ne, mislim, to je sad... Nismo napravili takav film, ali ovaj... Razmišljalo se, ali bilo, mislim, neko naše ubeđenje, neko mog društva je bilo da će Jugoslavija se raspadne, ali odmah, čim je umro Broz. Međutim, to je trajalo 10 godina i onda toko tih 10 godina čak kao pomisliš kao možda ipak neće. Da. Delovalo je ono, kad je on prvo bio na kliničkom centru umiro, da će to odmah dođe do Đeola, međutim, onda je to bilo neko produženo delovanje, trajanje. Tako da je bilo teško predvideti ovo, mislim, zaista. Znači, onda mi je ovo padalo na pamet šta se sve dešavalo, pitao je da bi se ikad i vraćao vam. Ja sam imao prilično zanimljive situacije u Americi, u Los Angelesu, otvorena vrata na niz mesta i tako. Ali kao, s druge strane, ja volim i Beograd i ono kao, to je neka porodica, znaš i tako, tako da. Ali znaš, to se sad počeo razvijeti u nekom pravcu koji je stvarno ludački. A telepatija u Davitelju? Pa... Oskud to? Oskud taj moment? Pa ne znam, pa ona nije na pamet. Neka veza je trebala se uspostaviti između njih. Pa dobro, vi na kraju... Da, pa to, trebala neka veza, ne mogu sad se setiti svakog detalja. I u suštini imate element fantastike i maratoncima, imate onog Vaskrsnog prijatelja. Kog mrtvarica je onog vampira smo stavili. Da. I što sad zapravo, ako ćemo formalno strogo da gledamo, pa to sam čitav film, ba celo učinu. To trainira moju inače definiciju onoga što ja volim da radim, jer ja volim da definišem to što ja radim, da volim da su stvari moguće, ali da nisu verovatne. Znači, ne volim da ljudi lete, jer to nije moguće. Ali, ovaj, volim da stvari budu neobične do granice, znaš ono, moguće, ali da su ipak moguće koliko god da bile neverovatne. E sad, to je scena koja je to, ovaj, neki prosimak je previše neki tip koji tu spava, ne znam. Jeste mislili da je previše dobar fazon da se ne upotrebi? Pa da! To je kao da je onda što se. I tu smo upotrebili nešto što u stvari puno bilo prisutno u stripovima, oni Disneyjem, oni ti kostimi od čašara za duhove. Ja sam to volao kad sam čitao razne Mickey Mouse, to nisam primetio da niko to se setio da upotrebi ovako i tu smo to prilično uspešno iskoristili. To je sam... Stano je ovio pa Mickey. Inače, to, taj film, mislim, maratonci su snimljeni za 27 dana. To bi danas ne bi moglo ispod 8 nedelja snimiti. Su bez obzira na digitalne kamere, na manju rasvetu. Mislim, to je prosto, znaš, energija s kojom smo radili i ti radni sati, to sve je bilo neverovatno i puno energije i uspeli smo da izgledamo nešto što je taj film ima jedan produkcioni izvor koji je sasvim pristojan. Dobro, vi ste imali decu, životinje i vodu. Pa imali smo recimo razbijanje daske o glavu, mislite da je to jednostavno u srpskom filmu. To je bio nerešiv za nas. Znači, nerešiv, o tome sam pričao, znači čovjek je donao pravu dasku napuknutu i rekao, bati, evo čitaj u grbu, glavu, to će da se prelomi. On kaže, važi, aj prvo da probamo na tvojoj glavi. On kaže, nemoj pomenuti. Tako da, jednostavno nije bilo one balse. To je to drvo, lagano, mekano, koje može se slomi. A onda farba kad se prospe na svi ti slepsti fazoni, to nije korišćeno puno kod nas. To je kao ispod nivoa, znaš ta vrsta humora. I onda kao, treba se prospe žuta farba, pa je na glavu, pa ja kaže, čekaj, od čega je ta farba, ona mi opadne kosa, znaš, ovaj nema pojma, znaš. Svaki, sve što nije ustaljena praksa, znači, u kinematografiji tog trenutka je problem. Znači, tako da sad, verovatno, snima se dosta horror filmova, ima te prostetike, ima ovaj dobri tipovi, ovaj Sandy, ovaj, da, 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 da
aj krenite vi u CGI i te stvari, da se urade kako treba. Ja sam bio pre, prošle godine me ubeđivao šef jednog studija, da ne kažem kog, kako je dovoljno da uradim efekte za ovaj film što sad spremam, u 2K. Ja kažem, čovječe, ne može 2K, mora da bude minimum 4K, bit će skoro 8K. Ne, dovoljno je naš ovo. Sad već da ja odem kod njega, bilo bi mu jasno. Znaš, to je pitanje. Da nešto dopre do naša. Da nešto dopre, da se ustali, da imaš, da si nabavi opremu. Pazi, to je isto, treba da imaš opremu za to, normalno vidi. Ako je 4K, ja imam opremu, znaš. Tako da to je...